Evo, Nemanja Maksimović je sa nama. Dakle, Neco, ti ovdje pored rampe, kome spuštaš rampu, a kome bi podigao rampu od kolega? Od kolega, iskreno, spuštam rampu samo ljudima koji nisu dovoljno kvalitetni se bavimo i poslije. Jer tako? A oni koji su kvalitetni, oni mogu slobodno da uđu. Čekaj, ovo zvuči kao udar na neku mlađu generaciju, sad da kažem ovo, Nući Vojaži, ostali, jel si na to mislio? Možda koji nisu baš toliko pevljivi kao vi, ovaj, da kažemo garda pevača koja ono peva, pusti glas kao Slavuji, ono. Zelo, ja ti kažem iskreno, ja poštujem svakog ko ima svoju publiku. Njihova vrsta muzike je specifična za mene, ja se ne pronalazim u tome, ali ako oni pune klubove, ako oni imaju svoju publiku, to je za poštovanje. Ali opet kažem, ja nikako volim ovo večera se dešava, stara narodna muzika, prava narodna muzika i ne volim playback, uživo pevaj i to je najbolji odraz kvaliteta. A čekaj, jel ti pada teško kada recimo čuješ da su oni uzeli veći honorar nego ti, na primjer, a ti bolje pevaš nego pojedini od njih? Pa dobro, bude ti krivo, iskreno, ali znaš kako, Zele, specifično je vrijeme došlo. Publika je drugačija. Žao mi je ono što ja pričam sa mojim prijateljima, da smo rođeni u neko drugo vrijeme, od naš kvalitet bi se mnogo više poštovao, ali ovo je sada vrijeme neke muzike koja je bar meni neshvaćena, koja se gradi na nekim brzim kolima, nekom društvu, neke mafija, ne znam kako ti objasnim u suštini. Sve ono što ja iskreno ne bi podržavao, a opet, čao, čao. Kradio. Ako si kod Zele, to onda možda. Sad ću ti polako. Ali iskreno, ja gradim karijeru godinama na neki, onako, na kvalitet i na dobru muziku. Ovo sad što se dešava, kažem ti opet, imaju svoju publiku, poštujem, ali te pesme, ne mogu da kažem sve, ali većina tih pesama, ja se uopšte ne pronalazim u tome i ne podržavam. Ali ima neka vrsta pevača koje ne podržavam, tipa kao što je sad Desingerica i tako ti pevači, koji po meni imaju mnogo nekog vulgarnog teksta i samo ponašanje na sceni mi je nekako nedolično pevaču, ali opet poštujem, čovjek ima svoju publiku. Ne znam kako je omladina došla do toga da voli takvu vrstu muzike, ali dobro, okej. Okay. Znači ne bauljaš i ne čarlijaš? Pa bauljam i čarlijam, drogiram i pijam. Mislim, ja opet ti kažem, pre 30 godina da je neko napisao takav tekst i objavio, ljudi bi ga linčovali, ali ovdje je sad vreme tako došlo da to je sad kao cool, to je kao wow, in, ne znam, iskreno, okej, poštujem što ima publiku, ne poštujem njegov rad i to je to. Da, ljudi jednostavno sad slušaju drugačiji fazon muzike, mislim mlađi uglavnom, ali dobro, stara, dobra, kvalitetna muzika, to uvek ima, to je uvek na ceni i to uvek ima svoju prođu, to je ono što ti plasiraš na neki način, ali ti si se oprobao kao voditelj u emisiji Prelo, čini mi se. Jesam, tu sam i dalje, da, tu sam. Ko te je odbio od kolega da dođe da gostuje, a da si ga zvao? E, pa pazi, iskreno, ja ne zovem lično, zovem muzički urednici, ali... Jel bilo neki koji su rekli, ma ne mogu tamo da im da gostujem, neću i to? Pa mislim da ne. Pazi, Prelo je emisija koja je jako gledana. Uh-huh. Dođu drugačije, pazi, bilo je pevača koji dođu manje više neko raspoloženje, neko nervozniji, ali mogu samo da se pohvalim da većina kolega i ljudi sa velikom karijerom su me podržali i poštuju moj rad i u poslu voditeljstva, a i u poslu kojem se bavim, toj muzikom, tako da do sada nisam doživio nikakvu neprijatnu situaciju, mada nikad se ne zna. Čekaj, muziku ne zapostavljaš, iako si se oprobao u voditeljskim vodama, recimo, molim te, šta je to novo što ćemo da čujemo u narednom periodu i šta nam to spremaš? E, pa sad sam spremio neke dve pesme, međutim, opet vraćam ono priču malo pre. Dosta pesama sam snimio, uradio sam spotove, ali ne znam kad je tačno pravo vreme da se izbaci, jer promjena je... Uvijek je pravo vreme. Pa ne, uvijek je pravo vreme, ali pazi, promjena je muzičkog pravca. Ovo sad što omladina sluša, to je nešto što ja ne plasiram. Ne znam, vidjet ćemo. Pa, doduše svaka, kažemo, žargonci, svaka roba ima svog kupca, tako da ja imam svoje ljude koji mene cene, poštuju moju pesmu i moju muziku, tako da zbog njih i radim ovo i uskoro, ja mislim da će prilike za nekih mjeseca izaći dve pesme i dva spota specijalno, eto, bit ćeš obavešten. Bravo, i reci mi, jel večeras nastupaš u Japankama? Večeras, ovo je moja odavna kombinacija, ja mislim da bi se tamo ljudi prekrstili. Večeras dominiraš da se poslije se obučem u smoking, onako kako dolikuje. Moram samo da pohvalim sve organizatore, nije malo 100 godina radio Beograda i ovdje je jako mali broj određenih pevača, tako da velika je čast biti među njima. Bravo, care. Uživaj, lepo se provedi večeras i idemo da vidimo svoj nastup. Hvala, Zele, vidimo se. Hvala svima, hvala gledalcima tvojim, čao.